Dijana, nemoj da me ubeđuješ. Smail, molim te, idemo. Družit ćemo se, zabavit ćemo se, bit će super. Dijana, rekao sam da ne želim da idemo na Rajanovu žurku. Ne, Smail, ići ćemo, igrat ćemo i... Šta je to bilo? Dijana, to je to, dosta igranja, tamo su već neki ljudi nervozni. Dima, pa nemoj baš da luduješ ovde, ima puno ljudi, neće razumeti. Ili Dima i dalje pati za Dijanom? Ne želim da idu na žurku zato što ću ja da budem tamo. I šta treba da gledam kako Dijana igra srećna sa Smailikom? Izgleda Dijana nije uspjela da nagovori Smaila da idu. Ne razumem zašto je Smail toliko protiv Rajanove žurke. Ljalja, jesi li čula da Rajan pravi žurku? Da, čula sam. Ljalja, moramo da idemo tamo. Ne bi trebalo, ali moramo. Jel te je zvao? Smail, šokirana sam tobom. Ranije si htjela da idemo na svaku žurku. Pomozite mi da ga nagovorim. Dođavala, Smail, ne razumem. Jel ti tako teško da ideš na Rajanovu žurku? Pa ja sam ubeđena da će biti zabavno. Ako ti neđeš na žurku, onda barem pusti Dijanu da ide sa nama. Dima, ne brini, vidiš da ne idu na žurku. E, kad ne bi išli, ja hoću da se zabavim, a ne da patim. Devojke, zašto toliko brinete za tu žurku? Jel vas Rajan uopšte pozvao? Ne, nije. Pa moramo od toga početi. Dobro, prestani, Smail. Ako ja pitam Rajana, sve će nas pozvati. Radite što hoćete, Dijana neće ići na žurku sa vama. Smail, dođevalo, zašto? Hajde idemo zajedno. Ne, pa jesi li ti Smail uopšte normalan? Devojke, Nastija i Mija, možete li mi nabaviti pozivnice? Molim vas, moram da idem na ovu žurku. Nećemo ostati dužne. Ne, svakako nemate dovoljno pacova na žurci. Ne treba da idete tamo. Zašto je to tako teško? Moja drugarica pati. Treba mi ta pozivnica, toliko mi se sviđa Rajan. Kostija. Šta, Dima? Da znaš, Dijana i Smaili neće da idu na žurku. Čestitam ti! Bare mogu normalno da se druže. Slušaj, Dima, mogu li da pozovem jednu od svojih drugarica, da ju upoznaš i ne patiš više? Ne, hvala, mogu sam da upoznam nekoga. Šta je sa Dimo? Ljubomoran je na Dijanu i Smailija, ali ne pokazuje to. Jel imate možda dodatnu pozivnicu za Rajanovu žurku? Ne. Ne! Idemo, Kostija. Ukratko, imam slobodnu kuću. Rajan pravi žurku. Ko hoće da se druži? Jesu tvoji roditelji otišli negde? Uopšte nije smešno. Ovoj kuće moje tetke otišla je na krstarenje i to na duže vreme. Pa, devojke, hajde da se družimo. Hoće li biti cool likova na žurci? Mislim, ako hoće da upoznam nekog. Narode, bit će puno momaki, devojako. To su sve moji poznanici. Onda ćemo idemo, i mi da idemo. Onda da nam se pozvali. Patriče, idemo li na Rajanovu žurku? Điđi, znaš da ne volim te žurke. Patriče, ti i ja ćemo tako ostariti. Uopšte ne idemo na žurke. Rajane, su li pozvane navijačice, zečice? Nisam ih još vidio, ali definitivno ću ih zvati. I ti si pozvan, da znaš. Da, late. Volim da napravi mi late. Ej, a zar ti ne treba šanker za žurku? Treba mi, ali što? Pa, samo moram da zaradim novce. Problema. Samo minut. Julija, jel ti ideš na žurku? Brovasti, ne menjaj temu. Gde je moja pizza? Da, odmah stiže. Rajana si pozvao na žurku. Da, Julija, dođi. Moja žurka ima da gori. Ako ima puno besplatne hrane na žurci, onda ću da dođem. Devojke, hoćemo li imati možda trening? Kako da treniramo kada imamo toliko problema? Ne razumem, Knopu, fiksirana je za Dijanu. Meri, ona je drugarica. Dakle, narode, znam kako da se rešimo svih naših problema. Samo morate da trenirate, to je sve. Ne mogu, pokušala sam. O, SMS, Rajan je pisao nešto. Pozvao nas je na žurku. O, žurka, ovo je sjajan način da zaboravimo na sve naše probleme. O, pa čini mi se da Rajanova žurka neće da bude tako dobra. Zašto to? Ajde idemo, kad smo poslednji put blejali negde? Moramo da saznamo da li Smail i Dijana idu na žurku. Ovo je sjajan način da se povežemo sa njima i možda će da odustanu od svoje pobune. Slušajte, narode, ako smo pozvani na žurku, motivisat ćemo se. Hajde da treniramo. Šta mislite o tome? O, ovo se meni sviđa. Knopa, hajde da treniramo. Hajde! Ne želim. Vratit ćemo ti tvoju Dijanu, ustaj sada. Max, zašto sediš? Ustani. E, pa treniraj i vidjet ćeš. Pa jesi li ti košarkaš ili šta? Hajde, ustani. 1, 2, 3. Naše zečice su najbolje. Uspeh čeka naše zečice. P-O-B-E-D-A. Pobjeda. A gdje je naša maskota? Verovatno pije svoj smuti od čargarepe u kafeu. Momci, molim vas, pozovite našu maskotu. Devojke, kako vi kažete. Meri, hajde da se složimo. Ako na žurci uspemo da vratimo Dijanu u tim, onda nećete više ništa kvariti. Okej, razumem. Svakako ne bih postala kapiten, tako da okej. Okej, hajde da treniramo. P-O-B-E-D-A, pobjeda! Zečice su najbolje! Smail, zašto ne pričaš sa mnom sada? Zauzet sam! Dijana, pa? Čekajte, devojke. Okej.
Zapisat ću svoj privatni dnevnik sve o svom školskom danu. Zaista, želim da idem na Rajanovu žurku. Ali, moj dečko, Smile, je totalno protiv toga. Dijana, tvoj dnevnik neće pomoći. Da, protiv sam. I devojke, nemojte tu da stojite i negodujete. To što koristim telefon ne znači da ne vidim. Dođevala, ponekad se pitam zašto ono uopšte postoji. Da nije Smajla, Dijana bi mogla da ide gde god želi. Znaš šta, Smajl, ne razumem te. Nisam jedina koja želi da ide na Rajanovu žurku. Zovem te sa sobom. U čemu je problem? Zašto ne možemo da idemo? Družili bismo se, zabavljali bi se, bilo bi cool. Dijana, znaš šta mislim o Rajanu? Stoga ne želim da idem tamo. Ne želim. Ma ne vredi, devojke, ne mogu da ga ubedim. Smajl, imam pitanje, zašto sve braniš Dijani? Nisi ti ni mama ni tata. Zaista, Smajl, braniš Dijani previše stvari. Znaš šta, Smajl, devojke su u pravu. Konstantno mi sve braniš. Uvek radim sve što ti poželiš, znaš? Poprilično je ludo. To je to, htjela si da postanem buntovnik, postao sam buntovnik. Htjela si da se ofarbam u roze, ofarbao sam se u roze. Smajl, ne roze, nego crveno. Pa, preterala si sa bojom. Slušaj, Smajl, znaš koliko volim žurke? Ja sam tvoja devojka i ti također voliš žurke, a sve u svemu ja volim akciju, a ti za razliku od mene se ponašaš kao neki deda. O, kao deda? Onda uzmi svoje drugarice za ruku pa svi idete kod Rajana, ali bez mene. Nema problema, ura, idemo na žurku. Okej, Smajl, ne idem kod Rajana na žurku, jesi li srećan sad, jeli? Te trebalo od starta da uradiš. Cool, rano smo se ponadale. Super, Dijana. Nećemo ići na žurku jer ti nećeš ići, ali zečice i košarkaši će da budu na žurci. Ko će ići? Evo, vidi. Toma i Max idu na žurku, o? Predomislio sam se, idemo onda i mi na žurku. Smajl, ti si najbolji, obožavam te. Pa, devojke, idemo li na žurku? Smajl, ti si najbolji. Grlite svoje, momke. I još jedna stvar, Dijana, obuci lepu haljinu. Okej, Smajl, bit će najlepša. Cool, ura, idemo na žurku. Devojke, samo zamislite kako je Smajl principijelan. Momci dolaze, a sad ide i on. Sad biramo šta ćemo da obučemo na žurku. Ja ću doći u crnom, nikad ne menjam svoj stil. Nema šta, devojke, treba samo biti unikatan. Jano, šta ako nas ne pozove? Ljalja, garantujem ti, pozvaće nas. Devojke. Ćao, momak. Izvini, Rajane, nisam htjela da bude ovako. Devojke, šta se dešava? Slušaj ovdje, ova princeza hoće da dođe na tvoju žurku. Moraš da je pozoveš. Daj mi pozivnicu. Pa to je to, nema pozivnica, ne živi mi tetka u uvijek. Ljalja, prestani da plačeš, već si me iznervirala. Slušaj ovamo, baš me briga za veličinu kuće. Vila, ne vila, ona mora da dođe na tvoju žurku. A generalno, kako ne vidiš da je zaljubljena u tebe, budalo? Ja volim drugu devojku i nećeš me forsirati da volim nekakvog pacova. Nije ona nekakav pacov, ona je novinarka iz škole i sem toga moje prijatelj, razumeš? I također bivša cheerleadersica, zečica, sem toga sa kojima si vrlo blizak. Čisto da znaš. Ljalja, jako sam srećan zbog tebe. Slušaj, puštaj me odavde, počet ću da vičem sada. Oh, počet ćeš da vičeš, onda ću te ostaviti ovdje samog. Razumej sada, držat ću vrata za sad. Okej, hvala drugarice. O moj Bože. Slušaj, Rajane, tako sam siva i neprimetna u školi, ali me nikad nisi vidio na nekoj žurci. Pozovi me i pusti me da ti se otvorim. Okej, dođi bez pozivnice, ulica je Klubska broj 25. O moj Bože, poneću kremu. Rajane, tako si sladak. Dakle, stop, toalet je zauzet. Ne, pa ili ovo neka šala? Drugi sprat je zauzet. Ovdje je zauzeto, kafe je zauzet. Hoću u WC. Jano, skloni se sa vrata, Gigi mora da piški. Slušaj ovamo, sudbina moje drugarice još nije odlučena i ne dam ti da se mešaš. Brojim do tri. 1, 2, 3. Jano, poljubila sam ga. Razumeš, Patrik, drži vrata. Dakle, svi moji studenti imaju cool selfije. To definitivno treba i meni. Dakle, moraš da promeniš boju, crvena nije lepa. Ne, žuta. Ovo nastavniče majke, mi ti sam nekad selfie.
Devojke, trebalo bi da naučite da kucate. Da, nastavniče Majk, nemojte da se stidite. Nastavniče Majk, hoćemo da odmorimo poslednje dva časa sutra. Devojke, sigurno nećete nikome reći. Pa, nastavniče Majk, ako nas pustite, nećemo nikom reći za selfie na času. Nikome. Dobro, puštam vas da idete. Zašto tražite odmor? Raja nas je pozvao na žurku. Nastavniče Majk, znate da smo tražile nove momke već neko vreme. Ovo je sjajna šansa. Dobro, žabe, samo nemojte da se zaludite. Momci su dobri, ali morate da mislite i na učenje. Ne brinite, nastavniče Majk. Recite svima da kucaju. Recite svima da kucaju. Dakle, narode, na ovoj žurci moramo jako dobro da se družimo. Tako je. Da, tako je. Ukratko moramo da se istaknemo. Da, spremna sam. Devojke, jel maskota sa nama? Da, maskota je sa nama. Dijana, devojke, je li vi idete na žurku? Da, Knopa, i mi idemo. Ubedila sam Smajla. Smajl, hvala što si pustio Dijanu da ide na žurku. Dijana, na ovoj žurci hoću da stvari budu kao pre, da mi budemo navijačice zečice. Knopa, opet ti. O, opet ove nežnosti. Knopa, pa ovo je žurka, ne idemo tamo da sredimo stvari, nego da se malo zabavimo. Knopa, stvarno počinješ sa ovim? Rekla sam ti, Knopina fiksacija na Dijanu. Tako cool raspoloženje, a ona nam opet priča o njihovom prijateljstvu. Meri, ne zaboravi, one su najbolje drugarice. Devojke, konačno se pomirite. Da, vreme je da izbacimo svu ovu crnu odjeću i završimo sa ovom pobunom. Knopa, Dijana te čula, sad idemo da se družimo. Ne brini, stvarno sam razumela. Narode, lajkujte, pretplatite se na kanal i idemo na žurku kod Raja. Ćao! Maskoto, dođi brzo. Devojka, sve ste tako uzbuđene zbog žurke, vas Rajan pozvao? Ne, Smajl nije još, ali ako pitam, definitivno hoće. Pa hajde onda pitaj. Ne, pa Smajl, jesi li ti normalan uopšte? Devojke, Nosija i Mija, možete li molim vas da... Ukratko, narode, imam jako, jako cool ideju. Mislim, imam... Znaš šta, Smajl? Ti... Okej, Smajl, ne idem na Rajanovu žurku, jel razumeš? Jeli? Ma šta je sad? A? Šta? Gde si videla? Evo vidi, Smajl. Šta? Toma i Max? Zaboravili se. O moj Bože... Slušaj, Rajane, u ovoj školi sam tako siva i neprimetna i neprimetna. Pa, nastavniče Majka, ako vi nemojte reći nikom, pa, nastavniče Majka. Pa, nastavniče Majka, ako nas pustite, onda...